kad je sudac unutra... Ali onda je to komasu, ja sam da. Gledam i se digne po, i to mi toliko drži, onda ja patim, recimo, ja patim. Na primjer, Crvena isto napravila jedan udarac ispod pojasa po nogi blizu genitalija, ja bi to kaznio, ali dobro, gledajte, svi mi sudimo drugačije i, dobro, da, i ne treba kolegu kritizirati iz tog razloga. Ne, nikako. Baš mi ide na živu, baš mi kao sam... Jedino mi je super ovo što su vodu ulo, dva ovo se povećamo, da, to mi je recimo se sviđa. Da, udara s nogom. To mi se sviđa, ovo mi je bez veze, ovo taj, taj dizanje. I ona na pravo, kad se počne. Ali to kad dignu nogu samo ispod pojasa? No, da, ne, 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 pa da, ovo se pa kaže, sad svi samo to radi. Nema uopće... Pogotovo curiće, još teški se znači. Su bodovi, to je u redu. Okej, okay. Da, pisala sam sad tako izpricu, sam zaboravila. Znači, bilo je za plavu dva boda. Znači, mislim, bolje, ja predlažem, bolje. Nekako ne, mi bolje. Je to preglednije. Pogotovo sad, kada je tako, baš 1, 2, 3. Mišljam nešto, klikam. Pa da. Znaš ti, jel? Da, nisam za to.
Šakar, 1-1. Šakar. Znači sad ćeš ti sljedeću borbu ići na jedinicu. Da. I onda poslije se zna redosti.